Dobar dan, ja sam Nikola Stanoje, vi gledate kanal Član 50 u dobro poznatoj produkciji. Moj današnji gost je gospodin Vladimir Gajić, predsjednik Narodne stranke. Dobrodošli, hvala vam što ste danas sa nama. Hvala vam na pozivu. Ja sam gledao jednu vašu izjavu, da krenem sa jednim direktnim pitanjem. Kad ste govorili o opoziciji i rekli da postoje doznake da su neki ljudi išli kod Hila malo pre na neku večeru da se dogovaraju oko izbornih uslova, oko izbora. Pa to je bio onaj utorak, to sam izjavio na K1 televiziji, mislim, kod gospođe Joksimović. A to je bilo neposredno nakon što je prošao taj utorak, sam više ne mogu se pogodim koja je to nedelja, ali prije nego što su doneli ovu odluku o izlasku na izbore, na to znam pouzdano. Sad da li je bila baš večera ili je bilo samo ovako viđenje, to sad manje više nije ni važno, ali u svakom slučaju da to su se da došlo i tu je, mislim, da niko iz SSP-a nije bio ni pozvan, ni Đilas, ni Marinika Tepić. I ja mislim da je tu pre svega pala odluka da se ipak izađe na izbore što se tiče te koalicije. A jeste očekivali tako nešto da će Đilas, da li Đilas to zapravo bojkotom, da li je to njegov lični čin, da li je on to sam odlučio? Pa čini mi se, evo ovako, ja njega inače veoma oštro kritikujem, zovem ga i Mefisto srpske opozicije, smatram da je on jedan od glavnih problema i prepreka da opozicija nešto ozbiljnije napravi u Srbiji u vezi sa promenama vlasti. Ali, recimo, ovu njegovu odluku u političkom smislu razumem. Jer Đilas je jedna vrsta predatora, kao što i Vučić. I on je dosta u tim brojevima, to mu ide od ruke i ima mogućnosti, ima novac, ima mogućnosti da ima dobre informacije. To je u politici mnogo važno. I ja mislim da je on utvrdio da će opozicija da izgubi beogradske izbore. Bez obzira na sve, u jednoj koloniji, onoj koji su imali ranije i tako dalje, i da je on na osnovu te procene doneo političku odluku da se izbori bojkotuju pod ovom, da kažem, pod opravdanjem da izborni uslovi nisu promenjeni, da je bila krađa na prošlim izborima i tako dalje. I to je jedna pozicija, da su je oni održali, to bi bila jaka politička pozicija. Onda bi oni mogli da nastave tu priču o krađi prethodnih izbora, da su oni pobedili, mislim, iako naravno nisu, a da im je vlast otela tu pobedu. Imaju svoju poziciju u Skupštini Srbije, rešili su finansiranje stranaka iz budžeta. Znači, za njih je bolja varijanta da ne izađu i da ne pretrpe poraz. I da ostane pitanje šta bi bilo da su izašli. Tako da sa tog stanovišta mogu da razumem njegovu političku odluku. Sa drugo pitanje, sada kome to sve odgovara? Na prvom mestu, naravno, odgovara vlastima. Znači, sada je mnogo manje pitanje o ishodu izbora nego što je bilo pre njihove odluke o bojkotu. Isto se prenosi na lokal po cijeloj Srbiji. E sad, ono što oni nisu konsistentni, to je ono, bojkotuju beogradske izbore i, mislim, Niške, a izlaze u Novom Sadu i u još nekim mestima u Požarevcu, još nekim mestima po Srbiji izlaze na izbore. Tako da je to jedna, to je zbog toga što je vrlo teško bilo koje političke organizacije u opoziciji da nagovori ponovo. Znači, to bi sad bio ciklus od 8 godina da opozicija ne izlazi na lokalne izbore, 2020. su isto tako bojkotovani lokalni izbori, da dođu u poziciju da im organizacije dožive civilnu smrt. Jer, zamislite sad, neki odbor koji 4 godine čeka svoju priliku, pomaže centralnu stranku i čeka svoju priliku za lokalni izbor, i ovi iz Beograda kažu bojkotujemo. Mislim, to vodi do rasturanja tog bilo kojeg odbora unutrašnjosti Srbije, zato im je teško da ih zaustave i ne mogu da donesu konsistentnu odluku. Zato, kako ja vidim, oni, SSP ima odluku samo za Beograd i za Niš, a na ostalim mestima izlaze. Jesu li odbori 2020. godine Narodne stranke osetili na svoj koži tako nešto? Pa jesu, mislim, oni su poštovali odluku stranke, ali u svakom slučaju to za organizam stranke nije bilo dobro.
jer su izgubili tu priliku da izađu na izbore, ne bi mi mogli da imamo očekivanja da bi oni na tim izborima napravili neke, ne znam kakve, frapantne rezultate u pozitivnom smislu, ali bi prolazili u te skupštine opština, imali bi odbornike, bili bi bolje informisani o tome šta se radi u njihovoj lokalnoj samoupravi, imali bi neku malu finansijsku pomoć iz budžeta tih manjih mesta i gradova, znači uključili bi se više u politički život i onda bi stekli poziciju da na sledećim izborima budu ozbiljniji faktori. Ono što je jako važno, bili bi u prilici da imaju direktnu kontrolu nad biračkim spiskovima, koju sada, zbog toga što nigde nemamo maltene odbornike iz ovog saziva iz 2020. godine, nemamo uopšte. A evo neke glasine, da kažem i po gradu i ovako u nekim ličnim razgovorima postoje da je na ovaj način Đilas zapravo na tacni predao grad Srpskoj naprednoj stranci. Da li postoji ta teorija da eto, on je izašao, da slučajno se ne bi desila pobeda ukoliko bi Sava izašao i da li bi Sava izašao da je Đilas izašao? Šta mislite? Pa ja mislim da Sava Manojlović ne bi izašao da nije bilo ovog bojkota, jer stekao sam utisak da on ima jednu strategiju da čeka pravi trenutak da se pojavi u politici. Mislim, jasno je da to želi, ali je verovatno kao mlad, jedan relativno mlad čovjek sa nekim iskustvom u nekim akcijama tim građanskim, osetio da još uvijek nije trenutak i da mu treba vremena da izgradi organizaciju na čemu on radi posljednjih nekoliko godina. Ja imam se da je i on isto na nekom dugmetu odlučio, i on se odlučio da izađe na izbore posle 15-20 dana od kad su izbori raspisani. Mislim da nije bilo dileme da on neće izaći na izbore, da nije došlo do bojkota ovog jednog dela ove prozapadne opozicije i da je sad on tu ušao faktički kao da popuni neku rupu u vezi sa legitimitetom. Mm-hmm. Tako da imam taj utisak da ovi koji su se pocepali i ovi novi koji su uleteli, da to nije njihova baš stvarna volja. S obzirom da, evo recimo, Savo Manojlović bi mogao sada da se potroši, da bude recimo, jer on ne može da oduzima glasove SNS-u. Tu nema nikakve dileme. Znači, kome može da uzme glasove? Nove glasače neće izvući na izbore. A kome može da uzima glasače po samo opozicijnim strankama? Znači, neka korpa koja je zadata, koja ukupno može da osvoji opozicija, on će unutar toga nekoga da oslabi da bi se on pojavio na političkoj sceni, doduše na lokalnim izborima u Beogradu. I to u ukupnom efektu neće imati nikakav efekat, izuzev što će se oslabe neke stranke. Pre svega ovaj krnji deo Srbija protiv nasilja koji izlazi na izbore i koji imaće Đilas posle izbora, kaže pa evo kad ste izlazili sa mnom imali ste 35%, sad imate 10%. Znači, ostaje ta pozicija. To je dobro rekao Boban Stojanović, mislim, u Utisku nedelje, da se on plaši da ovde se odluke ne donose da bi se zacementiralo stanje u opoziciji koji jeste. A to je kao da je Srbija protiv nasilja glavna opozicija i da je Đilas lider te opozicije. Međutim, sad je došlo do tog cepanja, očigledno to nema podršku ni sa zapada i sad vidjet ćemo. Ja mislim, u nekoj perspektivi, ja lično pozdravljam svako osamostaljivanje političkih aktera od kolonijalne uprave. Iako to bude njihov pravac, to će biti dobro. Pa ja mislim da to samo taktički trenutan potez, inače da su oni svi manje više pod kontrolom. Ali jedno pitanje, kada pogledate sada Savu Manojlovića i koji sada važi za lidera koji će osvojiti najviše na ovim izborima, vidjet ćemo šta će se zapravo desiti u izbornom danu. Kada pričamo o Savi Manojloviću i njegovom odnosu prema opozicionim strankama, da li vi tu vidite razliku recimo između njega i Dragana Đilasa koji je prošle izbore faktički uništio Narodnu stranku, pokušavao da uništi na svaki način, ne bi li se desilo da, što se na kraju desilo, da ne pređe cenzus? Ili je to samo moj lični utisak? Pa da vam kažem nešto, mislim, nema ni blizu političku moć Savo Manojlović kao što ima Đilas. Mislim, to je apsolutno nesumnjivo. Drugo, Savo Manojlović, ne stvar kako on ljudima koji po politiku posmatraju površno kako on njima deluje, a kako deluje onima koji malo više znaju o politici. Tako da ne znam šta je njegov plan, ne mogu ništa da kažem, ali ja mislim da je on isto jedna od platformi sa zapada. Mislim, to se vidi po tome ko finansira njegov pokret. Uvek gledate tokove novca.
Nažalost, vrlo je malo stranaka u Srbiji koje nisu pod nejednom vrstom kontrole. Ta kontrola obično ide preko novca. Ovo je zeleno-levi front. To nema nikog tamo, a da nije bio neki Sorošev stipendista, građanskih inicijativa, ove ili one nevladine organizacije koje su direktno sponzorisane preko radnih fondacija i fondova sa zapada, koji su u stvari, je to jedna politička podrška. To nikad nije ono za što se stvarno izdaje, nego iza toga stoji uvek politika Soroševa fondacija. To je kao istrujeno dolenje ministarstva State Departmenta američkog, ali ove, da kažem, struje demokratske, ove neoliberalne. I ovo, oni su svi izašli iz tog šinjela. I to, mislim, oni mogu go pričati šta hoće na lokalnom nivou. To na kraju krajeva nije ni mnogo važno, ali na nacionalnom nivou oni su prešli sa te lokalne stranke na nacionalni nivo. Na nacionalnom nivou to je jedna platforma koja gradi jednu politiku unutar zemlje koja, da potrebim, da kažem, najbenigniju ocenu, koja nije patriotska, da ne kažem nešto jače. A kako ti izgleda, rekli ste tu informaciju koja je onako u medijima odjeknula jako, kada Hill pozove, kako to izgleda zapravo u praksi, kao on njih pozove i kaže im, slušajte, ovako ne može, vi ste naši stipendisti i radit ćemo to, to, to i to? Pa ili... ne mora njima da ulazi u takve detalje, svi to sve znaju. Aha. Da približimo znači, našim gledalcima. Da, da, to svi sve razumeju. Imate jedna dobra priča, bio je onaj biskup, on je bio Slovenac, beogradski Hočevar. Stanislav. Dugo je bio u Beogradu. I onda su ga jedan put je bilo neko pitanje veliko unutar katoličke crkve, pa su ga intervjusili, valjda se RTS-a oko katoličkog Božića, to je bio neki običaj, da on nešto kaže, da neku poruku vernicima u Srbiji, katolicima. I onda jednog novinar pitao u jednom trenutku, pa dobro, jeste se vi u vezi ovog pitanja konsultovali sa Svetim Ocem, papom? A ovaj mu odgovorio, pa mi znamo što papa misli, mi uopšte njega ne treba zovemo. Mm-hmm. Eto, to je to. Mm-hmm. Ne mora to mnogo se objašnjava. To tako funkcioniše u malim državama, kao što je naša, gde je uticaj velikih sila ogroman, presudan i u politici, i u ekonomiji, u svakoj sferi života, u prosveti. Pa evo vidite koliko se muči ovaj Kavčić, koji nastupa kao jedan dobrotvor, kao neki renesansni čovjek iz 19. veka. Ne može se izbori sa udžbenicima koje on deli besplatno. Ne može da probije ovu konkurenta koji je nemački i koji prodaje i zarađuje velike pare u Srbiji od tog izdavačke delatnosti vezane za štampanje i izdavanje udžbenika. I onda nasuprot njih imamo jednog patriota srpskog koji je na njegovu sreću bogat i koji hoće to svoje bogatstvo da potroši za neke prave stvari, ali ne može to da probije. Zato što su ti uticaji ogromni. Ali onda kad pogledate kada sad recimo ovaj rat u Ukrajini, kad vidite da recimo jedna Nemačka nema nikakvu suverenost u odnosu na recimo Sjedinjene Američke Države, to je Jeffrey Sachs jedan put rekao, kaže, Amerikancima je Evropa bila u džepu, a sad je ovi događaji su je gurnuli duboko u američki džep. Mm-hmm. E onda šta možete očekujete od Srbije, bez obzira koja je vlast trenutno na terenu. Pitao bih vas, kad bi se vratili nazad 17. decembar i da je Narodna stranka prešla cenzus kojim slučajem, da li bi, da ste vi u tom trenutku odlučivali sa svojom strankom, partijom, kako god, da li bi napravili vlast na Beogradu sa Đilasom i sa... ili bi kao Nestorović bili negde... Pa, verovatno bi napravili. Verovatno bi napravili. Znate šta, mi nismo nikakav projekat ničiji. I verovatno bi oko tih tema na gradskom nivou mogli da se dogovorimo. Bilo bi važno da ta druga strana ne razmišlja o tome da, recimo, Đilas upravlja gradom preko nekih kaskadera, kao što su bili ovi njegovi kandidati za gradonačelnike. Tako da, na onim izborima na kojima smo išli zajedno 2022. tu je naš kandidat bio Janković, ali je bio Obradović tu uz njega. Faktički, da smo eventualno došli na vlast, profesor Janković, koji je
i čovjek u dobrim godinama koji ne bi mogao da ima tu energiju da vodi Beograd, faktički bi je vodio neki njegov zamjenik koga bi Đilas postavio. Tako da u tom smislu ne bi mogli da se dogovorimo oko tog načina kako će da funkcioniše vlast. Znači, mi to recimo ne bi dozvolili. Ali mislim da bi se oko ovih lokalnih tema komunalnih mogli da se dogovorimo da to, tu da kažem, nema to tu toliko ideološki pitanje, možda bi bile razlike neke oko ovih gej parada i tako dalje, ali mislim oko funkcionisanja grada verujem da bi bilo drugačije. Tu sad imate te velike reslove Demokratske stranke koja se nažalost nije u svojim posljednjim godinama vlasti pokazala kao dobra uprava. I sad bi to bio pokušaj da dođe do neke reintegracije te uprave. Pitanje da bi bili građani spremni za to. Tako da, ali to se nije dogodilo, tako da šta bi bilo da bi bilo. Lako je da se kaže i da bi i da ne bi, sad kad je to prošlo, kad nije ta tema na dnevnom redu. Htio sam se nadovežem upravo na to pitanje. Kako gledate na potez Branimira Nestorovića i tada Mi glas iz naroda, sada Mi snaga iz naroda, na potez koji je bio ni jedni ni drugi, da li je to politika koja je neki drugi ili treći put? Evo, mi smo to, mislim da smo i rodonačnici te ideje o trećem putu. Mi to zovemo srpski put, to je bolji izraz nego treći put. Ali ja vidim da Pavić i Nestorović koji vode taj pokret i u ideološkom smislu, i u političkom, oni uviđaju jednu stvar koja je tačna, koju vidim i ja, kao predsjednik Narodne stranke. Naime, mi sad imamo već 10 godina i više od kako je Srpska napredna stranka na vlasti. Vučić lično na dve provere svoje na predsjedničkim izborima ima negde oko 2.200.000 glasača. Znači, to je dosta prilično veliki legitimitet. Srpska napredna stranka ima manje, ima nešto 1.700.000 i 1.800.000. Ovo sad što ide Vučiću od odgotu svoji glasovi SPS-a i nekih drugih manjih stranka, pa Vučić ima od njih više. Ali razlika između njega i prvog sledećeg je oko 1.000.000 glasova. Znači, opozicija treba da dođe do toga, to je rešenje kvadrature kruga, da osvoji 500.000 glasova od tog 1.000.000 viška, prevede na svoju stranu da bi bila egal s Vučićem. Znači, vi morate da prilagodite politiku kako da dođete do tih ljudi. Jer inače to što ćemo mi da se, ovi su izbori beogradski, sad izgledaju više kao da su izbori između opozicije nego između opozicije i vlasti. Znači, ne znam, neko pozicioniranje, ko će koliko dosve, ko će da ima koju snagu u opozicijnim radovima. A da bi došli do potencijala i do mogućnosti da možemo na izborima da dobijemo vlast, i da pobedimo SNS, neophodno je, znači, 500.000 njihovih glasova da dobijemo, da dođemo u egal poziciju. Do njihovih glasača ne možemo da dođemo određenom politikom, recimo politikom koju je vodila ova koalicija Srbija protiv nasilja. To je nemoguće. Nijedan glas tamo ne može se dobije. Zeleno-levi front, nijedan glas tamo ne mogu dobiju. Znači, jedini ko tamo može da dobije glasove, to su ove patriotske stranke. One mogu da budu, kad bi se radilo neko istraživanje, koje su stranke alternativa glasačima koji glasaju za SNS, to su sigurno sve patriotske stranke. I one imaju potencijal i zato se radi na njihovoj dezintegraciji. Jer kada bi se to što je uradila, da kažem, takozvana građanska levica i ujedinila se u jedan blok i stigla skoro do 25%, što ja mislim da je maksimum njihovih glasova koje uopšte mogu da dobiju, s druge strane, desni blok to nije uradio, zato što se permanentno radi, pre svega od strane vlasti, da ne dođe do integracije desnog bloka. Kad bi došao taj blok, bi mogao da osvoji 15-20% glasova. I šta onda? On onda ima perspektivu da uzima glasove SNS-u. Cijela stvar je u tome. I zato vlast vodi računa da tog jedinstva ne dođe, a isto to radi ova, kažem, takozvana Đilasova koalicija. Oni sad pokušavaju preko nekih, evo sad imaju s Milošem Jovanovićem, imaju sa ovim pokretom Miki Aleksića, s Ponošem, znači s ljudima koji su otišli iz Narodne stranke, da preko njih stvore taj jedan utisak da su oni kao neki široki politički front, ali to im ne uspeva. E, ljudi to ipak znaju da to nije tako. Ali evo, rekli ste jednu zanimljivu stvar, da često vlast radi zapravo i da je najveća tragedija. Gledao sam jednu emisiju gde ste rekli da je zaista tragedija, da desnica nikad nije mogla da se udruži koliko je pokušavala i koliko već godina imamo izborne cikluse u poslednje vreme. Ali evo, pitao bih vas sada,
Da li to često možda bude, imajući u vidu da ste vi sada pregovarali o potencijalnim koalicijnim partnerima, koliko je to teško? Pa vidite, vam kažem što, znate šta je tu interesantno, kad s njima, mi kad razgovaramo, mi se manje više u 95% tema političkih slažemo. Onda se postoje pitanje zašto ne idemo u neki savez na izborima. Može se postoje pitanje zašto postojimo kao toliki broj stranaka. A onda kad dođete do toga, razlozi zbog kojih do tog jedinstva ne dolazi su bizarni. Nemaju nikakvu političku težinu. Jednostavno, neka moćna treća ruka upravlja tim procesima na takav način da do toga ne može da dođe. Znači, ipak postoji treća ruka. Znači, ne postoji, pa naravno postoji. Ali ta treća ruka nije spolja, nego iznutra. To je sad malo razlika. To je isto srpska ruka. Nije ono kao na ovoj drugoj strani gde je ta ruka neka spoljna ruka. Ovo je srpska ruka. I onda vi imate tu dezintegraciju. Postoji dezintegracija i u nacionalnoj inteligenciji. Ima puno tih sjajnih srpskih intelektualaca koji takođe nisu jedinstveni među sebe. Crkva nikog ne podržava sa desnice, realno. Oni ovako intimno možda imaju prema nama simpatije, možda ako učestvuju na glasanju i glasaju za neki od naših stranaka, ali u javnom prostoru oni se držaju ono da je crkva odvojena od države i neće da narušavaju, da kažem, državnu vlast. To je, ali crkva ima jednu politiku koju ljudi ne mogu tek tako da razumeju. Mislim, ona postoji 1000 godina i dalje ide napred. Znači, to je jedno strašno iskustvo, kontinuitet, nagomilano znanje i mudrost. I oni jednostavno procenjuju da nisu stvari došle dotle da bi crkva trebala da uzme učešće u političkom životu, kao što je, recimo, morala u Crnoj Gori. A onda smo vidjeli da je jedna vlast u Crnoj Gori koja je bila najdugovečnija komunistička vlast na svetu, ne računajući Kinu, je pala u sukobu sa jednim čovekom kao što je bio mitropolit Amfilohije, kada su dirnuli u ono što je suština interesa crkve. Ovde se to ne događa i zato je crkva pasivna. A bez nje, u tom nekom smislu, nacionalni neki preokret je gotovo nemoguć, jer ona ima najveći autoritet. Ako nemate podršku crkve na tom krilu, mislim, šta znam, patrijarh jednu reč kaže protiv bilo koje stranke sa desnice, može zatvori stranku. To tako deluje, to su naši glasači, su ljudi koji su i vernici koji poštuju crkvu. Evo, kada se vratimo juče, to je jučerašnji dan, smo imali posetu Xi Jinpinga. Kako vama to izgleda, imajući u vidu da neko kaže, evo, došao je Xi Jinping, velika tortura kineskih firmi u Srbiji i tako dalje. Kako vama izgleda pogled na to pitanje? Pa meni je interesantno to, znate kako Kinezi su, oni su nas, mislim, na zapadnu hemisferu koju mi pripadamo, oni su nas pročitali, a mi njih ne, ja bar imam utisak. Verovatno Amerikanci znaju najviše o Kini, pošto oni su ogromna zemlja, imaju te strašne univerzitete i bave se time na jedan dubok način. Ali, to je sad ovo kao neki tronožac izgleda ova poseta Xi Jinpinga o Pariz, Budimpešta, Beograd. To je simbolično. Prvo, Kinezi uvek vuku poteze koji imaju neku simboliku. Znači, ja recimo to čitam da poseta Francuskoj, to znači da Kinezi procenjuju da je Francuska glavna evropska zemlja sada, a ne Nemačka. A poseta Pešti, to je, da kažem, glavna opozicija briselskoj birokratiji, je Mađarska na čelu sa Viktorom Orbanom. Drugo, s njima razvijaju strašne ekonomske odnose. Čuo sam da otvaraju fabriku ovih električnih automobila, da su uložili nekoliko milijardi dolara, znači ogroman je biznis u pitanju, i za Kinu, a za Mađarsku pogotovo, koja je na zemlja slična nama, po površini i po broju stanovnika. I onda Beograd, i sad ova izjava juče koju je dao, je vrlo interesantna i neobična, ako se dobro sećam da parafraziram, on je rekao da počinje era, je Srbija u tome prva evropska zemlja s kojom će Kina u zajednici da stvara budućnost. To je onako dosta ozbiljna izjava. Oni nikad ne govore tek tako nešto što će poslije 2 dana da promene. Kinezi su, ja mislim, malo drugačiji.
I sad imate jednu silu koja je gotovo prestigla Amerikance. Mislim da je sad samo u tehnologijama modernim još uvek nisu prva sila sveta. Mada su prošle godine na ovom kongresu, oni uvek imaju te kongrese partijske na kojima daju petogodišnji plan. Ali sad su stavili na 2030. I on je rekao da im je cilj 2030. Da budu prva tehnološka sila sveta. I sad ćemo da vidimo da će u tome. Oni su preuzeli, oni su iskoristili ovaj globalizam koji je, da kažem, neoliberalna hegemonija. Oni Kinezi su to iskoristili u svoju korist. Tu ideologiju koja je došla sa, pre svega iz Amerike i sa Zapada. I evo su ti, recimo, električni automobili. Oni su i sad već prevazišli. Ovi iz Tesla iz Amerike kažu da su kineski automobili električni što se tiče tehničkog nivoa, potpuno ravnopravni sa Teslom, a kola koja u Americi koštaju $70,000, u Kini koštaju $30,000. Znači, vi ne možete više s njima da budete konkurentni. Mislim, kad je jedna takva sila, a sad, s druge strane, oni nameću svoju, znači, oni su jednaka imperija, ali to nije agresivna imperija, oni ne bombarduju nikog. Neće da dođu ovde da vas bombarduju, da vam uvedu komunizam, recimo. Nego vam nude saradnju, ako hoćete, ako nećete, ništa. Mislim, neće vam uvesti sankcije zato što niste trebali s njima sarađujete. Znači, imaju potpuno drugačiji pristup. To su ljudima, oni su, ja imam utisak, oteli Saudijsku Arabiju Amerikancima. To je najveći saveznik američki koji možete zamisli. Tako da, kao što kaže onaj Parag Kana, najčuveniji američki profesor sa Georgetowna iz Vašingtona, on je bio jedne godine bio gost Vuka Jeremića Horizonta u Beogradu, to je jedan onako, smatra se jednog od najvećih živih intelektualca, on je napisao taj svoj bestseller koji se zove Budućnost pripada Kini, on je to objasnio zašto je to tako. Jeffrey Sachs isto bio gost pre par godina kod Vuka Jeremića, on je rekao, mi smo procenjivali da će Kina da nas stigne u ovom bruto nacionalnom proizvodu negde oko 2040. a oni nas stigli 2016. I rekao je tada da je jedini razlog zbog koga Amerikanci imaju veći standard je taj što Kineza ima 1,5 milijardu, a njih 300 miliona. Da drugi razlog ne postoji. Tako da sad, kad iz očiju prosečnog, dobronamernog srpskog građanina, on sad kad vidi ovu posetu, hvalospeve, međusobne i tako dalje, ja pretpostavljam da mu to deluje kao da je Vučić rešio igricu. Kako mi djelo Vučić, ga već pomislite? Kao u nekom momentu je rekao, sad ćete da vidite kako ćemo da se branimo, Kina je uz nas, pa čak i rekao, po drugi put Tajvan je Kina. Pa mislim, sad iz pozicije Srbije, koja je pritisnuta sa zapada pre svega na svaki mogući način, ne samo Srbija kao država, nego uopšte srpski narod na Balkanu, sa svim problemima koje imamo i na Kosovu i u Makedoniji i u Bosni i Hercegovini, on sada dobija, ostavlja jedan utisak da ima jednog moćnog zaštitnika. Pa mislim da je Rusija ovaj rat između ostalog dobija zbog toga što ih je Kina kao vazdušni jastog spasila od američkih i zapadnih sankcija, kojih ima nešto 30.000. Sada će se postavila da to na Rusiju nije imalo nikakav uticaj u ruskoj ekonomiji. Samo jedan razlog zbog toga. Jel bi mogla Kina da nas zaštiti po pitanju Kosova i Metohije? Pa ja mislim da su oni tu dosta suzdržani, pošto to se Rusi bave tim pitanjem, kad je u Srbiji u pitanju, onda Kinezi stoje u senci, oni ne moraju da... Oni, ja mislim da oni izbjegavaju bilo kakav intervencionizam. Mislim, ja nisam nikakav stručnjak za međunarodne odnose, nego ovako na osnovu zdrave neke logike zaključujem. Mislim da oni tu ne pokušavaju da uđu u prvi plan, zato što je to nekako teritorija ruskih interesa, Balkan, i onda oni su tu sa strane. Ali evo, izgleda da u ekonomskoj sferi hoće s nama da sarađuju, oni su ušli u Smederevo, koje inače bilo propalo potpuno, i sad oni su na smederevski ovaj, s jedne strane imamo s Kinezima problem što se oni ne pridržavaju ekoloških standarda. Ali ta to smederevska železara radi, ona je bila jedno vreme najveći izvoznik, ne znam da je još uvek iz Srbije, borske rudnike su preuzeli, koji postoje već 200 godina, to je sada jedna proizvodnja daleko veća nego što je bila ikad ranije, verovatno, znači imaju svoj uticaj u Srbiji, tu nema nikakve dileme.
sad, tu sad Srbija se ponaša kao da je, to radi svojom voljom. Mislim, zašto vam Kinezi vam ne prete. To je razlika kako ja vidim. Evo sad kada bih vas pitao, primetio sam da i tokom emisije da inače govorite nekako i kada je nešto pozitivno, kada je nešto dobro, bez obzira što je to režim uradio ili nije, kažete svoje mišljenje onako kako jeste. Da li mislite da je ta stvar upravo možda političke normalnosti negde otvorila neke medije gde možete danas da gostujete ili gde mogu da gostuju političari, ili je nešto drugo u pitanju? Pa da vam kažem nešto, ja mislim da naravno ovde je režim u svom u najvećem delu perioda dok je, kad je na vlasti, mnogo učinio na tim podelama u društvu. Ali opozicija je prihvatila tu rukavicu i počela da tome, da kažem, doliva benzin na vatru. I ja mislim da je to jako loše. Inače, da budemo u tom permanentnom sukobu koji dovodi do neprijateljstava unutar Srbije, ljudi ono, unutar porodica su uništili svoje odnose ili unutar nekih dugoročnih prijateljstava zbog politike na tom pitanju da si za Vučića ili si protiv. Mislim da to nije dobro. I uopšte to je jedna propaganda koja je napravljena tako da ona u stvari odgovara režimu. Režim odgovara da njega predstavlja samo Vučić i njima odgovara da je sam napad stalno skoncentrisan na njega, a svaka posle 12 godina na jedno pet izbora koje smo deklasirani, samo u Beogradu smo dva put bili, da kažem, blizu pobede ili je tu bilo negde oko nerešenog, na svim ostalim izborima smo bili deklasirani. I onda je pitanje da hoćete da promenite taktiku, da možda je to napadanje stalno direktno na ličnom nivou Vučića postalo potpuno impotentno, jalovo, ne proizvodi nikakav efekat. I oni, vidite, jer oni su to, ono kad se Vučić njima obrati pa kaže vi bez mene ne bi prošli 10% sad skoro, pa oni mu tapšu. To je kod njih sve jedna strategija i u marketingu da to bude tako. Znači, nevažno je, tako se stvara, da kažem, vođa nekog autoritarnog tipa kojeg narod podržava kao branioca države, kao nekoga ko je otac nacije. I mi smo to imali iz vreme Tita, imali smo iz vreme Miloševića. Znači, narod je obožavao Tita i posle Miloševića, ali već njegovu ženu, ovi isti koji su ih obožavali, nisu trpeli, ili decu, ili ove prve saradnike. Kardelj nikad nije bio popularan. Ili, ne znam, onaj, bilo koga se sjetite danas iz tog vremena komunizma. Ili za vreme Miloševića. Samo Milošević bio popularan. Nije, njegov saradnik nije bio popularan. A kako vam izgleda vlada Srbije? Nova formirana vlada Srbije? Pa mislim, to je vlada kontinuiteta, isto kao i ova ranije. Mislim, tu ima za svakog po nešto. Jesu li se iznenadila neka imena? Pa, da vam kažem što... Iznenadila me stvarno što su dali da budem... Ja sam to govorio javno, da bude ovaj Dejan Ristić, ministar, ovaj kvazi istoričar koji umanjuje broj žrtava u Jasenovcu. Prethodno je bio direktor muzeja istoričkog, to je stvarno neverovatno. I sad taj čovjek bude ministar informisanja. To mi je... Onda ova... Đedović, kao, ona je ministar Rio Tinta. Tu imamo nikakve dileme. Ona je direktno kao da imaju svog ministra u vladi. Onda sad imate ove neke koji su kao Popović, Vulin, koji su ruski, pa onda imate ove neke stranačke, Vučević je pre svega stranački čovjek, to je njegova najglavna funkcija. On onda, ovaj Glišić, ovaj generalni sekretar stranke, ovaj Zuba, tu ima naši nekoliko tih stranačkih operativaca, koji su suština njihove stranke. Tako da to je jedna vlada onako, ali mislim u kontekstu jake Vučićeve političke ličnosti, oni su svi tu kao neki, ja mislim jedini čovjek koga ja tu gledam kao pravog ministra, to je Siniša Mali. Tu nema nikakve dileme da on vodi finansije zemlje. I pošto on je kompetentan, to je nesumnjivo.
i Vučić ima u njega ogromno, mislim da su njihovice i veliki prijatelji privatno. Tako da, on je pravi ministar, ovi drugi... Milica Đurđević Stamenkovski, jeste očekivali tako nešto? Pa bilo je jasno da će ona da uđe u vladu. Ste vi pregovarali, oprostite, pre nego što su pre 17. decembra, zapravo za prošle izbore, jesmo, su postali pregovori? Da, pa pregovarali smo, pa nisu se završili uspešno. Uspjeli smo baš, naravno, stranke se stvarno mnogo trudila i Vuk Jeremić, koji je tada vodio stranku, uspjeli smo da uključimo ove nekoliko tih nespornih intelektualaca na toj desnoj strani političkoj, Milan Lompara, Kovića, bio je tu Ratko Ristić, Matija Bećković se bio uključio. Nismo mogli da održimo taj sastanak, održali smo samo jedan, da svi budemo tu. Ako smo mi separativno razgovarali svi između sebe... To sam htio da vas pitam zapravo, da li ste vi zajedno, svi bili ste ili imali teta teta? Imali smo pojedinačne razgovore, pa onda na kraju, na kraju taj razgovor na kojem je sve propalo, koji je bio, treba da bude završen tako da dođe do tog jedinstva. Međutim, nije, i kažem vam tu sad ta ona treća ruka, mislim da o tome vodi računa, da ne dođe do tog bloka. I to je meni razumljivo, mislim, ja da sam na njihovo mesto, ja bih to isto radio. Znači, oni prepoznaju političku opasnost. Znači, jedan blok na desnici možda dobije 15-20% glasov. Kada bi uspeo, automatski ima perspektivu. Gde je perspektiva da uzima glasove SNS-u? Znači, SNS, pošto su oni, mislim, stvarno mnogo vremena provode u tim istraživanjima, oni, naravno, vode računa se, to nikad ne desi. Mislim, sa njihove tačke gledešta, to je, mislim, ono, kada bi ja bio njihovo mesto, isto bi to radio. Pa neće valjda da zalivaju svoje potencijalne protivnike koji mogu kardinalno. Jer ova građanska levica, takozvana opravda, ne može da dobije izbore u Srbiji. To je nemoguće. 2000. godine Koštunica dobio izbore. Nije dobio DOS samo, nego ličnost Koštunice. Zato što je ispunjavao kriterijume da može da pobedi Miloševića i da može da otme jedan broj glasova. On je milion glasova oduzeo. Milošević je izgubio se 1.800.000 glasova. Ali je Koštunica dobio 2.500.000. Znači, dosta više nego što danas dobija Vučić 2.200.000-300.000. Ali je bio jedan tip koji može da dobije Miloševića. Znači, sada opozicija treba to da nađe. Znači, nađe politiku i ljude koji bi mogli eventualno budu alternativa glasačima SNS-a kojih ima oko 2.000.000 da pređu na drugu stranu. Bez toga nećemo nikad ništa uraditi. Ovo revolucija i to je smešno. Zato što do toga da bi došlo, potrebno da bude mnogo gore stanje u društvu. Pa za vreme Miloševića do toga nije došlo, bile su onake sankcije, bili smo zatvoreni kao preti sloncu, bio je jedan horor života. Došlo je onog trenutka kad je došlo do pokušaja da se pokradu izbori. I 96. kad su bili oni, je opozicija pobedila u Beogradu, na zapisnik je pobedila, ne kao sad što priča da je pobedila, nego na zapisnik je pobedila. Pa je onda sud, ovaj prvi osnovni sud, je promenio, po prigovorima SPS-a, promenio volju koja je utvrđena zapisnicima koji su potpisali, znači to je baš ovako ogromna krađa direktna. I zato je došlo do izlaska ljudi na ulice onako velikog, konstantnog, upornog i došlo do onog Gonzalesovog zakona da se priznaje pobeda na zapisnicima, ne ono što je sud posle svojim odlukama menio. Mnogo drugačija situacija nego što je bila ova sad. Jer ovo sada mi, opozicija, ima priču o dokazima. A verujte mi, ja znam šta su dokazi. Profesionalno, nema dokaze. Razumete? Zato što, ako je bilo svega toga, druga strana to radi majstorski. Nastavlja tragove. Da vi tek tako možda ih uhvatite. Sada 4.000 iz Republike Srpske nije tačno. Jer bi morali da vidimo 1.000 autobusa. Kojima videli smo jedan tamo ispred arena. Taj jedan mali broj ljudi, ovo sad... Odakle iz onog mesta, iz Knića, ne iz Knića, nego iz ovo mesto koje se sad pominje, zaboravio sam. Nije Knić, da, sad i meni. Ovo iz okoline Beograda. Jeste. To je 20 ljudi nekih, pa mislim, oni ne odlučuju na izborima. Ali to deluje sad kad vi to kažete, evo ja potenciram tu priču često u svojoj emisiji i vidim, čitajući komentare, da ljudi kao ga ovaj Vučićev bot i tako dalje, ali... Pokušavam ljudima da objasnim da postoji stvar koja se zove zapisnici i da postoji stvar
koja je očigledna i da nije bilo 800 autobusa tog dana, da je nađen jedan autobus, da su postojale nepravilnosti, da nije sporno, ali pokušavam da dođem do gledaoca i kažem, ljudi su ovdje potpisali zapisnike. Na, zašto? Nemamo ni jednu primetbu. Na tri mesta u Beogradu su ponovljeni izbori. Po službenoj dužnosti, to je ono višak listića nego što je upotrebljeno, nema kontrolnog listića na neki od onih razloga gde mora ex officio da dođe do poništenja, do pada tog biračkog mesta. To je bilo ukupno tri. Dva na Novom Beogradu, jedan na Voždovcu. Svi potpisi od strane kontrole opozicije, svi su se potpisali bez primedbi na zapisnike. Znači, na dan glasanja fizički nema krađe. Inače, krađa, kad kažete krađa podrazumeva da su moji glasovi koje sam ja dobio, ste vi ukrali moje glasovi i pripisali ih sebi. To bi trebalo, to je, mislim, definicija krađe. Kad ja vam ukradem vašu pokretnu stvar ili neki predmet, u ovom slučaju glasove. To ovde nije do toga došlo. Ovde je sumnja da postoji određen broj birača koji je veliki, koji su glasali u Beogradu i ako za to nemaju pravo, a za to morate imati dokaze. E sad, ako vi tražite, a što je opozicija tražila, tu se razišla Narodna stranka između ostalog sa ovom Srbijom protiv nasilja, oni su insistirali da budu spojeni beogradski izbori i republički, što je bilo direktno korist režima. Bez ikakvih uslova, znači nijedan uslov, da vas podsjetim, nije postavljen režimu da bi se izašlo na te izbore. Tu su bili vanredni izbori i beogradski i republički. Pogotovo republičkim nije bilo mesta. Ajde, ako u pitanju je bio legitimitet beogradskih vlasti iz onih izbora iz aprila 2022. u redu, ali reći za republički ušte nije bilo nikakvog razloga. I onda Vučić, ja to tako zamišljam, stavi to u istraživanja, vidi šta će da bude i kaže, ajde, šta im teško, on digne ponovo celu stranku, fokus na tome, izbori, kampanja i opet nas pobedi. Na opštinama, 60 opština su nam priključili, 60-0. Samo u Ljigu je bilo neko od jednog ili dva neka odbornika opozicije su kupili da bi se svrnuli u pokrajini, su nas u Vojvodini. To je najteži poraz u pokrajini. A to smo mi tražili, to opozicija tražila i izašla bez uslova. I sad jedan put, posle par meseci, sad hoćemo, nije bilo uslova, hoćemo sad uslova. I onda postavljate neke stvari, znači, ko je tražio izbore? Prvo je bila najava 28. april, to je bilo kao onaj bučkalo za Somove. I onda, pošto je 2. jun, posljednji dan po zakonu, kad su morali da budu raspisani beogradski izbori, znači, ne može posle 2. juna, mora 2. juna, da vam sad ne objašnjam kako idu ti rokovi, ali 2. jun je posljednji dan, i onda oni, nakon što su svi rekli, ne dolazi 28. april, a nego budu na nedeljem rekli, što pozicije nek budu 2. juna, oni su rekli, aj 2. juna. Spojeni, evo i spojeni. Sve može. A spojeni su isto katastrofalno loša stvar za opoziciju. Opozicija nema infrastrukturu da izdrži spojeni izbor. Evo sad u Beogradu, evo vidjet ćete šta će se desiti. U više od pola opština neće opozicija da izdrži na izbore. Ne može tehnički da to izdrži. To tražilo opozicija. Ono žene, koliko žena mora da bude procenjena. Ne samo to, nego vi sad recimo za Beograd treba skupiti 3000 potpisa, ali izađete na sve beogradske opštine još 15.000. Nešto oko 14.000 glasa. Još toliko. Još 14-15.000. To je više nego na republičkim izborima 10.000. Da. Izađete na svim opštinama u Beogradu. Pa onda da imate kandidate, znači na Zvezdari 70, na Novom Beogradu 80, odbornika. 40% žene, 60% muškarci. Pa gde su kontrolori? Znači, opozicijne organizacije nemaju dovoljno, evo mi sad izlazimo na izbore, na nekim beogradskim opštinama ćemo uspjeti, izlazimo na izbore, ali mi smo u stanju da napravimo, ne znam, na Vračaru se bira 56 odbornika, mi smo verovatno u stanju da stavimo oko 25 imena na tu listu. Da bi mogli, jer ako ih stavimo sve na listu, nećemo imati odbor kontrolore. Opozicijne stranke su mala infrastruktura. Cela opozicija, svi zajedno, sve stranke, evo ja vam to garantujem, imamo u tome mnogo iskustva, nema više od, ajde da kažem da ih častimo opoziciju od više od 15.000 aktivista. A sad imate izbore u 90 opština. Vi nemate, znači, vi nemate članstvo, cela opozicija zajedno kandidate da stavite u svim tim opštinama, imate kandidate za odbornike.
a gdje je neki aktivizam, neka politika, neka kampanja, kontrolori. Na prošljim izborima 20% biračkih mesta nije bilo pokriveno kontrolorima opozicije. To nije 20% biračkog tela, 20% biračkih mesta, manja biračka mesta. U Vojvodini preko 200. Na preko 200 biračkih mesta koja su otvorena u Vojvodini ni se nije pojavio u 7. ujutru ni jedan čovjek iz opozicije, ni iz jedne stranke. Da, što vi onda očekujete? Onda imate tamo neke pećince, ono, vlast ima po 90% glasa. A očekujete da će sad biti... tražite, nisam to da je Vučić nama nametno, ajde 2. juna svi zajedno, nego to je zahtev opozicije. Pa imate ono izjavu, Miloš Jovanović 3. aprila kaže, negde na N1, on je sa tamo postoji ljubimac tih United Media, on kaže, 3. aprila kaže, ima dovoljno vremena do 18. aprila da vlada promeni odluku Skupštine i da izbori budu zajedno 2. juna svi. Onda 18. aprila kaže, mi nećemo da izađemo na izbore, jer su spojeni, nema uslova. Uslova neće biti nikad. Demokratija nije kulturni model srpskog društva. I nikad, od 90. kad je ponovo uveden višepartijski sistem, nikad izbori nisu bili fair i pošteni. Nikad. Niti će, ja verujem, ikad i da budu. Mogu da budu u većoj meri ili u manjoj meri, da se složimo svi manje više oko glavnih stvari, da je prošlo kao, znači vlast ovde uvek koristi vlast za svoju partijsku stvar. I ovde nije došlo do promene komunizma. U komunizmu smo imali ste formalizovano jednu partiju na vlasti, sad je ostala partijska država, samo sa više partija. Ali opet se partije služe državom sve, ne ova, nego i ova ranije, služe se državom kao sa svojom partijskom kasom. I ovde su korupciju, da se bomo pošteno, svi razvijali. Ovde je korupcija počela od 90. s dolaskom Miloševića na vlast, razvijala se posebno kako je nastavljena. Ona se samo unapređuje s godinama. Gde su je svi razvijali. Mi smo jedno društvo duboko u kanceru korupcije, koja je dovela dotle da više da je problem što se amoralnost, to je suprotno od nemorala. Imate osjećaj za moralne vrednosti. I to je ono što je ogroman društveni problem, koji se još sad plus i ova se, kako se to mladi ljudi kažu, nas boostuje ovom zapadnom propagandom. Potpuno odsustvo bilo kakvog morala u politici, uopšte u ovim društvenim odnosima. I to ljudi počinju da to ono što je rekla strašno Hannah Arendt, briljantni um 20. veka, ona je rekla, nije cilj, kad govori o propagandi, oni koji su na vlasti, nije njihov cilj da narod poveruje u njihove laži. Njihov cilj je da narod prestane da veruje u bilo šta. Tom narodu koji je izgubio moć osuđivanja i moć da pruža otpor, može raditi šta hoćete. E, to se postala globalna stvar. Evo, danas se isplivavaju kao leševi šta je u stvari su one mRNA vakcine, kako je bio, to je jedan socijalni eksperiment na svetskom nivou u kojem su svi učestvovali. To su sve velike sile, neko više, neko manje učestvovali u tome. U tom socijalnom eksperimentu se vidi šta su ljudi spremni da pristanu. I do koje mene su spremni da pristanu da im se ugroze prava za koja su se kroz vekove izborili. I to je jedan početak, kako ja vidim, uništavanja demokratskog društva, pre svega zapadnog sveta, koje je Srbija danas, to mogu da potpišem, u odnosu na Kanadu, demokratska zemlja. U dobroj meri i u odnosu na Ameriku. Tamo više nema, u Americi više nema slobodnih izbora. Pa ovde kad bi kod nas u Srbiji moglo ovo sad što oni rade, ovaj glavni problem u Americi, jedan od glavnih je ovaj ulaz imigranata, koji bez ikakve kontrole ulaze u zemlju, jer demokrate boostuju svoje biračko telo. Jer Hispanoamerikanci su uvek na strani demokrata. Pošto glasate bez ikakve, u pola država bez ličnih dokumenta. Mislite da to može u Srbiji? Pa to je ovde bi nastala ludnica. Gde bi onda bio Kanada, mislim, to već ovaj trudo, kakva je to vlast. To je sve iz vremena COVID-a se promenilo, jedan put na gore. Tako da kada borite danas Srbiju,
To je moj osjećaj iskustveni. Kad danas poredite Srbiju sa tim zapadnim demokratijama, ta razlika je bitno smanjena u kvalitetu, ne zato što je Srbija napredovala, nego zato što oni propadaju. Kad pogledate, recimo, brutalnost u obračunu sa demonstrantima političkim bilo kog pitanja u Francuskoj, u Nemačkoj, u Holandiji i u Srbiji, to je, Srbija je smešna. Ono, ja to nisam mogu da verujem, Holandija na kolevka slobodnog i demokratskog društva, ono, za vreme COVID-a, idu sa psima, onim dresiranim, psi napadaju demonstrancije i kidaju ih. U Berlinu, to, mislim, znam dosta tih stvari, sin je živeo 6 godina u Berlinu s porodicom, oni demonstranti izađu na ulicu, oni ih na -5 dovedu ove cisterne i polivaju ih hladnom vodom. Francuzi su pokazali da su jedini, oni uz Grke, jedini pravi narod. Znači oni tamo, mislim, mora režim, to je prava tuča. Koja traje danima, nedeljama. Koja traje danima i ovaj, Francuzi neće tako lako da odstupe od svojih prava. A Nemci se, ja mislim, oni su se na silu navikavali na demokratiju. I evo sad što im se događa, zbog tog ogromnog pritiska i te pogrešne politike koje su vodili, sad imaju ovaj desničarski ADF koji ide ka tome da vlada u Nemačkoj. A ta stranka nije, su oni nikakvi fašisti, to je antiamerička stranka. Zato imaju sve veći, ovaj, bar ja to tako vidim. Hteo sam da vas pitam, evo, kada je Vučić pozvao Vuka Jeremića, odjeknula je vest kao bomba. Tako je pisao, Nova S piše, kaže, Vučić zvao Vuka Jeremića. Da. Ja moram da kažem da zaista opoziciona borba Vuka Jeremića, ne znam šta bi moglo da se zameri u svih ovih godina, od kad postoji stranka, čini mi se, od 2017. godine, ili tako? Yes. Ne znam da li bi moglo da se nađe nešto što bi moglo pretrano da se zameri Vuku Jeremiću. Ovaj put radi se o nekom državotvornom pitanju. Kako, da. Mislite, da ćete kako mislite da će reagovati članstvo i kako na terenu reaguje članstvo na tako nešto? Pa da vam kažem što članovi Narodne stranke su u ogromnoj većini ljudi koji malo ozbiljnije razumeju politiku. Nisu površni. I oni apsolutno razumeju da je taj Vukov odziv, odnosno odlazak na nešto u jednoj teškoj situaciji za Srbiju, pokuša da uradi na osnovu svog znanja i kontakta i sposobnosti u toj međunarodnoj areni, članovi Narodne stranke dočekuju sa najvećim simpatijama. Zato što mi ne poistovećujemo SNS sa Republikom Srbijom, ni Vučića sa Srbijom. To su za nas dve različite stvari. Oni su na vlasti stranka, upravljaju državom, to tako funkcioniše u demokratijama, kod dobije na izborima oni. Ali mi ne poistovećujemo njihove interese sa srpskim nacionalnim interesima. Znači, duboko je protiv srpskih nacionalnih interesa, ovde sad govorim ne o Srbiji, nego o srpskom narodu, o srpskoj naciji, da dođe do usvajanja te rezolucije. Srpski narod će biti stigmatizovan. Nije važno da ona podrža... Ja mislim da će ona da izazove i pravne posledice, da će iza toga doći, odmah iza toga će doći političko postavljanje pitanja revizije Dejtonskog sporazuma koji štiti Republiku Srpsku. A to je moje mišljenje, da će to da bude sledeća faza, nakon što bude usvojena ova rezolucija o Srebrenici. A onda da se svakog 11. jula slavi, odnosno obeležava jedan dan gde su Srbi kao nacija direktno optužili. Sponzori te rezolucije budu Nemačka i Ruanda. I onda kad budete spisak sponzora, ovi koji su se dane porazili, Hrvatska, Belgija, Britanci, Francuzi, pa mislim, koji su sproveli onolike genocide u svojoj blizoj istoriji, ne u nekoj daleko. Ja se vraćamo u vreme Džingis Kana i Aleksandra Velikog. Sad, Kongo, Belgijanci su ubili između 13 i 15 miliona ljudi. Držali su ljude 60. godina, čoveka iz Konga u zoološkom vrtu u kavezu kao životinju. I oni su sponzori rezolucije. Oni da drže srpskom narodu neke moralne lekcije. Nemci, Ruanda, u kojoj je poginulo 10, u kojoj je ubijeno sad u ovom prošlom veku 10 miliona ljudi. Nemci koji su odgovorni, da ne govorimo o holokaustu nad Jevrejima.
je pobijeno 6 miliona evra, nego je oko 60-70 miliona žrtava taj drugi svjetski rat. Miliona. I sad, eto, Vuk Jeremić pokušava nešto da uradi da se to spreči. Pa to je, ja mislim, za orden. A ne, a to ljudi, da bi ga dezavujući, da kažu, on radi za Vučića. Pa ne, radi za Srbiju. A u ovoj stvari, ako je Vučić taj koji se bori isto protiv toga, zašto da ne sarađuje s njim u tom pitanju? Ne vidim razlog. Mi, patriotizam treba bude opšte mesto. U Francuskoj, levica, desica, centar, oni tamo se ne raspravljaju oko toga ko je Francus. To se podrazumeva. To bi bilo normalno da se podrazumeva u Srbiji. Da mi ne onamo jedni drugima da se obraćamo izdajnici ovako i onako, nego da se patriotizam elementarni podrazumeva. A ideološki podrazumeva, to se u demokratskom društvu podrazumeva, da se razlikujemo i da se vode oštre i beskompromisne političke borbe. Tako da, to što Vuk Jeremić radi, stranka mu kaže svaka mu čast. Kakve su šanse da se to ne desi? Kakva je diplomatska pozicija Srbije sada? Da li postoje minimalne šanse da... Ne znam da vam kažem nešto, ne znam sada, morao bi da pogađam, ne znam detalje. Uopšte diplomatski odnosi i u međunarodnoj areni i te diplomatske veštine, to je vrlo onako komplikovano i vrlo je teško da se proceni kakav će krajnji ishod da bude. Ova strana koja gura, mi smo da kažem kasno smo upalili alarme, mada je pitanje da bi nešto bilo bolja situacija da smo ranije krenuli da se branimo od toga, ali mislim da je jedan mali uspeh je ovo što je odloženo oglasanje rezolucije. Još uvijek nije zakazan novi datum, da će biti zakazan u nekoj bliskoj budućnosti i daljoj. Nama u svakom slučaju treba vreme Srbiji da radi na tome da što manji broj ljudi glasa za tu rezoluciju. Ono što ja mislim da ne odgovara ni ovoj strani koja to gura je što recimo u nekom glasanju recimo da oni pobede 60-52, što vam govorim ovako bez veze. Što to znači? Da je pola sveta, da je to rezolucija, da je to genocid, da pola da nije. To je podela. I dve su rezolucije u vezi sa genocidom do sada usvojene. Holokaust i Ruanda, obe jednoglasno. Nije bio niko ni uzdržan. Ovde 100% mora dođe do preglasavanja. I onda se postoja pitanje vrednosti, pa i zove bosanske muslimane koji to, da kažem, pre svega guraju, imaće neki genocid, po znacima navoda, druge klase, odnosno na ove prethodne koje je svet priznao. Tako da to, u stvari, Britanci su to pokušali pre 10 godina u Savetu bezbednosti, pa ona čuvena Čurkinova ruka koja stavlja veto, to su spečili, to je sad ponovo ista stvar. Ovo što Ruanda piše, to čitate Britanija, to Ruanda ne radi ništa, oni su pod kontrolom Britanske imperije i ministarstva spoljnih poslova. To je napisano na jedan perfidan način, tako da ukazuje na Britance. Da deluje kao da nije baš to, tako, ali to treba da postane, ta rezolucija između ostalo upućuje sve države članice Ujedinjenih nacija da tome posvete pažnju, da se kod njih to uvede u prosvetu, u školstvo, da se uči o tome. Znači, da se indokriminira svest. A hoće li se otvoriti Pandorina kutija? To je nasuprot ranije proklamiranim načelima, znači u krivičnu odgovornost može da bude samo individualna. Međunarodni krivični sud je sudio individualno, utvrđena je krivica koji su čini ratne zločine, neki su osuđeni za genocid. Rečeno je da to nije, ako je Ratko Mladić osuđen za genocid, nije osuđen srpski narod, sad jedan put, to više nije tako. Jer koji je razlog da se sada uvodi ovo, ako je to individualna krivica koja mora da se individualizuje i samo može u krivičnom postupku da se utvrdi. Imamo presude ovog Međunarodnog suda pravde u Hagu gde su odbijene tužbe Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid. I sad, pošto to sad sve nije prošlo, sad idemo na ovu rezoluciju koja je jedna moralna stigmatizacija srpske nacije, a ona je, ja mislim, gora nego pravna. I zbog toga mi tome moramo da pružimo maksimalan otpor koliko je moguće.
Ali svet se je toliko danas podeljen da, mislim, evo nekoliko ovih čuvenih Jevreja, eksperata i autoriteta na svetskom nivou kad je u pitanju holokaust, kao što je Efraim Zurov koji vodi ovaj čuveni centar Simon Wiesenthal u Beču, ili kao što je Gideon Greif, jedan od vodećih izraelskih istoričara za pitanje genocida, oni kažu da nije. Evo Ivan Ivanji, pre neki dan, naš čuveni novinar, koji je ova, da kažem, građanska struja, bivši komunista, Tito, prevodilac, prijatelj, stradalnik u holokaustu, od njegova porodica, on je srećem uspeo da ostane živ, on isto kaže da to nije genocid. Ima jedna tu suprotnost u odnosu na konvenciju o genocidu. Konvencija podrazumijeva da je ta nacija ili etnička grupa došla u opasnost da bude dovedena biološki u pitanje. Sad ako vi razdvajate ženu i decu i starce od vojnika, od, da kažem, zdravih muškaraca, bi onda ne idete na njihovo uništenje. Drugo pitanje koje se postavlja, da li taj broj ljudi koji je ubijen, a sudskim presudama utvrđena neka cifra broja do 8000 ljudi, da li je to moglo da ugrozi u smislu fizičkog opstanka te etničke grupe? Sada ako njih ima 2.800.000, nije moglo da ih ugrozi. I to su dve stvari koje pravno dovode u pitanje tu pravnu kvalifikaciju, koje možda se raspravlja. To što je sud neku presudu doneo, to da ljudi često greše, to je autoritarni sklop razmišljanja. Imate pravo da komentarišete presude. Prema tome, ja kao advokat i kao pravnik to tako vidim. A neko drugi vidi to kao genocid. Ali ima pravnih argumenta. Postavlja se, recimo, pitanje da li ima još neki primer takozvanog opštinskog genocida. Razumete? Tačno. Tako da, je to jedna stvar koja će da nastavi da se raspravlja. Ali ne doprinosi ova rezolucija, čemu najviše ne doprinosi? Ne doprinosi onome što se kao zvanično proklamuje da je svima stalo, a to da dođe do mira i nekog suživota u Bosni i Hercegovini. Jasno, ako se ono je sad na ivici... Neće doći nikad više. Dodik hoće da izađe iz zemlje. Mislim, onda je... Mislim da ovi sponzori, glavni sponzori rezolucija, to su pre svega Englezi i Nemci, mislim da oni sve rade da održe to žarište, da eventualno nam podmetnu neki rat. Kao što su nam i onaj rat podmetnuli. E, zato služe male nacije, sada da ste u stanju da se izvučite, da vas neko zaštiti moćen, to je sad... Situacija u Republici Srpskoj opštini nije naivna, to je sada već postalo vrlo jasno da se Dodik ne šali ovog puta kada kaže da... Pa ne, da... I da mu je bezbednost ugrožena i da postoji indicije da... Oni njemu prete da će te uhapse i... Kao da bi to nešto promenilo. Nemoj se da zaboravimo jednu stvar. On je bio jedan poslanik opozicije u parlamentu Republike Srpske za vreme rata. Jedina opozicija i broj jedan on je bio. Njegova stranka se zvala koji sad ova socijaldemokratska u Laktašima. I on je posle došao na vlast. Između ostalog, u dogovoru između SDS-a i predstavnika velikih sila. Da Dodik bude taj novi, moderni čovek. I sad ono kada je došao na vlast, on je evoluirao u ono što se kaže u nekog desničara. Zato što ga je život osvestio. To ja imam razumevanje za taj njegov osjećaj. Ovo što radi ovaj Schmidt, potpuno pravno, nelegalan, visoki predstavnik. I Dodik se protiv njega bori. Tamo se isto ambasade, ovaj američki ambasador, se ponašaju kao kolonijalni upravnici. A Bosna i nije drugo nego je pod kolonijalnom upravom. I šta je Zapad uradio na toj teritoriji, jer pomerio za korak u dobrom pravcu neki zajednički život, nije. Ništa. Evo, 30 godina su tamo drže tu državu kao koloniju. Evo, za kraj bih vas pitao, jeste li skupili potpise i, ajde, još jedno pitanje na to nadovezano, ukoliko jeste, hoćete li imati kontrolore svuda u Beogradu? Mislim da smo prebacili ovaj neophodan broj u Beogradu, i počeli smo od jutros, da to u tehničkom smislu, tu ima sad neka procedura koju morate da ispunite, se napravljaju neke tabele, u nekim Excel tabelama, se poređaju po imenu, prezimenu, po notarima, po veriteljima. To je jedan posao koji zahteva 24 sata rada od strane programera. Ali to smo počeli jutros i ja se nadam da ćemo mi Beogradsku listu predamo sutra, znači u petak. A do posljednjeg trenutka ćemo
da skupimo potpise i na, za opštinske izbore u Beogradu. Imamo jedno 4-5 opština gde bi postojala realna šansa da to uspemo i da izađemo na izbore. Izlazimo po Srbiji u Novom Sadu u koaliciji sa Dverima i sa Pokretom Živim za Srbiju dr. Jovane Stojković. Izlazimo u Nišu, već nam je proglašena lista. Tamo smo sa novim DSS-om i još nekoliko važnih građanskih pokreta u Nišu. Naša, moja jedna koleginica advokatica, njih dve u Boljevcu izlaze na izbore, juče su im je proglašena lista kao Narodna stranka. U Čačku nam je proglašena lista. Tamo smo u koaliciji sa POKS-om i sa Novom Srbijom Veljevića i sa Dosta je bilo. Pokušavamo da izađemo u Valjevu. U Požarevcu smo skupili potpis, izaćemo na izbore. Znači, u Subotici pokušavamo, jedna veća grupa opozicija, da izađemo na lokalne izbore. Znači, onako, ja sam sam iznenađen brojem gradova u kojima ćemo uspeti kao Narodna stranka ili sami ili u koaliciji da izađemo na izbore, što je dobro, znači da nam je organizacija još uvek vitalna. Kontrole ćemo imati u Beogradu, sigurno da li ćemo uspeti sve da pokrijemo, nisam siguran. Mi smo i na prošlim izborima, ja sam odmah to objavio, mi smo pokrili u Srbiji 30%, 35% biračkih mjesta smo prošli na prošlim izborima pokrili u Srbiji. Toliko je bila kapacitetna. Ali smo rekli to pošteno, nismo rekli da imamo na svakom mestu po tri, kao što su je govorila Marinika Tepić ili ne znam koji iz njene stranke, a to je bila laž. Prema tome, eto, to nam je neka... mi smo usvojili u oktobru prošle godine, ja to smatram za najznačajniji dokument koji je bilo koja partija u Srbiji usvojila u 21. veku, a to je proglas o srpskom pitanju u 21. veku, koji postavlja, da kažem, osnove za neku širu raspravu i o toj potrebi. Srpski narod se danas nalazi u toj poziciji slično kao za vreme kada je Grašanin pisao na čitanije. Naš taj proglas počinje sa prvom rečenicom kako počinje i na čitanije. Mi smo tada, a i nastavit ćemo, pozivamo i intelektualnu i političku elitu da to nije stvar samo Narodne stranke, da se o tome razmisli. Moto tog proglasa da je srpski narod jedan i nedeljiv, da je Srbija njegova matica, da moramo da imamo nacionalni državni plan kojim ćemo postojano da se držimo da bi došli u red zajedno sa razvijenim državama, pre svega u Evropi. Mi smo evropski narod i u Evropi se nalazimo, bez obzira da li ćemo ulaziti u Evropsku uniju ili ne. Ja mislim nećemo nikad, ne samo zbog toga što nama to ne odgovara, nego zato što Evropska unija to nikad nije želala. A sad kad su uveli u poglavlje 35 kao uslov faktički priznanje Kosova, mislim da je došlo vreme da im se zahvalimo i da krenemo dalje sami. Gospodine Gajiću, veliko vam hvala na današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, vi ste gledali kanal Član 50 o dobro poznatoj produkciji. Ostavite mi u zdravlju i ako Bog da, vidimo se uskoro. Svako dobro.